Majke mi moje rođine, ovo je skandal, brati. Ajmo dalje, brati. Igramo za Trio Fantastico and Friends na lichess.org za naše drugare, da vide, pomognemo malo. Uđi uz Maja, zemljače, uđi uz Maja, uđi uz Maja, uđi uz Maja, da te vodim na more, da potrošim silne pare. Skakaš G4, neće skakaš G4. Na zlate sandale i silene man, i mala malena, srce si mi zavela, i mala malena, srce si mi zavela. Vidi šta radi zemljak. Pazi, zemljak igra pre move, jevci. Pazi, zemljak igra pre move. Da li si to ti? Da li treba da igram turnire? Pa trebalo bi zemljače da baci neki turnir pre podne, jednog dana i popodne. Da, naravno, nadam se da ću moći da igram. Naravno, prijatelju, vidiš da sam luster sistem, prvi deo lusteri na prodaju, zemljače. Lusteri, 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 naveli narode na lustere. Dobro večer, kolega, šta imate od sokova? Pa pivo, Serbian DAVG, dobro večer, druže, dobrodošli na stream. Molim vas, zapratite naših drugara, dobar drugar. Čekaj bre, Grečko i Mičko, zapratite ga, Laufer se potpisuje na YouTube-u. Nema mi da ga neko nije zapratio, nema mi da skidam kajiš, pre podne, naravno. Šta je ovo, sunci ti poljevim? Hoće čovjek da me vodi u pozorište. Možda i hoće da me vodi u pozorište. E5. Što je sa E5 i skakače E4? Tu baciš odmu kantu. Možda ima ukrad B1. Možda ajde promenimo dame, ja sam za. Ako te upita neko, ovaj malo koristi mašinu, malo naš ono, malo pusti, pa ne pusti. A naravno, zemljače, skakaš D5, ću da te vodim na more ovde, brati. Dama A7 i C3, ti lupim bananamena Franklina jednog. Jednog bananamena Franklina, zemljače. Također dama A3 može. Dama F2. Također i C3. C3 tu, pa valjda neće pasti taj sunce ti poljevi. Šta bi mogli? Pa mogli bi, zemljače, šta god hoćeš. Čekaj, stani, malo sam u problemu. Malo li koristi engine, malo više. Čekaj, zemljače, malo sam u problemu. Stani malo, molim te. Stani, stani mala ti, ja ću te u pozorište voditi, prepodne. Da li bi mogli da igramo? Naravno, zemljače, s tobom uvek, zemljače, ti si dobar lik. Naravno da može, zemljače, i prepodne, i popodne, i naravno, brati. Naravno, zemljače, naravno, pa gde si ranije bio to da mi kažeš doći da igraš protiv mene, ovakvog čoveka, prepodne. Ali samo prepodne. Da, pa dobro, daće Bog, brati, daće Bog, jaj, pa nemojte. Ima da puca kad dovatim, znaš ono gore dole, znaš one moje fazone fore. Hvala puno, dobroveče Denise, dobro došli na stream. Čik, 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 pogodi šta mi treba, šta mi... Pazi, nikad jači nisam bio, samo da ti kažem. Nikad jači nisam bio, zapamti to, brate. A igram šah, pa da kažemo, jedna godina, dve godine, tri godine, četiri, 44. Nema na čemu, gospodine, uvek ste dobro došli na stream. Dovedite i drugare i prijatelji, poznanike, komšije i rodbinu, sve dovedite na stream. Da bude 1000 ljudi na streamu, 2000 ljudi, 3000 ljudi, 5000 ljudi, 100.000 ljudi. Haha, nemoj. Čekaj, se ne protiram. Malo znaš da mu ga daš ovamo, po namo, pa idem gore, pa neću tamo. Pa znaš već kako ide, znaš već kako ide, nema šta da ti pričam. Čik, čik, čekaj da protiram malo, to ni polako. Ovdje bre neka ladnoć udarila. Joj, pa nemojte, nemojte. Šta uradi, zemljače? Skakač F6, hoću da te matiram tu, mnogo brzo prepodne. Skakač F6, šah, tu, nema mata, ima mata. Skakač F6, skakač F6, dama F7, skakač G7, top G1, visiš tu, a ima LE8. Ima LE8, da mi se zgrčić zgrčko. Zanimljivo, aj kraljice 2. Aj kraljice 2. Da, da mu ne dam nekih heduki uskoke. Malo sam možda ustro motku, priznajem. Pristajem na sve. Samo LC2, pa ne mogu LC2. Vidiš da zemljak da mi da mat. Vidiš ti zemljače da ono će da me vodi u pozorište ovde. A ne vidim. Čak i pojedem ovde. Kad pojede, stanem ovde i baci odmu kantu. Baci lesven iz reku. Ja ne mogu to. Posle tebe nijednu nisam. A, jasno, jasno. Nisam vidio. Izvini, zemljače. Čekaj, stani polako, prijatelj. Idemo na pivo. Čekaj, stani polako. Pa nemoj. Ti ga vodim u pozorište ovde. Ima da zagrmi ovde. Ima da zagrmi, zemljače, i pred tvojom kućom. Ne samo pred mojom. Od kad te sretoh, ja nema mira. Lepota tvoja mene opija. Naravno, prijatelju. Naravno da mora da te sere ceo život. Da te sere za sve pare. Zašto ih sere toliko da mi je znati? Skakač B4 da te ja uterasira malo, a? Ne mogu skakač C7. Čak i ovde, jeci. Ne, Dene, ne, Dene! Nemoj da me matira, brate. Nemoj samo da me matira. Skakač F4 prati da me matira.
Da li je moguće ovo, brate moj rođeni? Pa baci se DNS, mosta se baci, sunce ti poljubim, ludo. Šta odigrati ovde, sunce ti poljubim DNS? Nemam potez, brate, nemam potez, da li je moguće da nemam potez? Da li je moguće da nemam potez, brate? Opet preti ovde. Ma teraj se bre, zemljače, igraj bre, vozi bre samo. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Mu dao mi jedan šahu. Da još jedan da mu dam, brate, možda mi je ženim brato tetke. Možda mi je ženim brato tetke. Ima mata, ima mata. A u koje enginera, sunce ti poljubim. A u koje enđin, sunce ti poljubim, koji enđin čovek? Koji enđin čovek, sunce ti poljubim? Čekaj bre, čekaj! Evo me ovdje, moram da remiziram. Moram da remiziram, ali da pitam babu. Ajde pitam babu, ajde pitam dedu, ajde pitam babu. Ajde pitam dedu. Ajde pitam babu. Animal is here!